Zdravo, dragi te dragici moji, dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas pravimo jedne pogačice, što su izuzetno lake. I ovde mi se mačkice nove igraju, pokazat ću vam ih. Nove imamo, dva komada. Izuzetno su lake, brzo se prave i treba vam samo tri sastojka. Znači, nema jaja, nema ničega, a što god lepe pogačice. Sad za novu godinu da stavete na stol ili nešto kad vam dođe društvo, ili ja moram ovde da prekinem zbog ovih ovde situacija. Čuda radi. Šta nam treba? Treba nam sve po pola kile. Pola kile sitnog švapskog sira ili kako već zovete ovaj sir. Pola kile brašna i pola kile margarina. Ko voli može putera da mete. Ja metem ovako po seljački margarin. I vodite računa da vam ovaj margarin, da ste ga razmekani ili da je stoja negde na toplom. Ja sam ovo stavila ovako malo na radijator. Ne da se istopi, samo da možete onako da ga gničite. Znači, nema jaja, nema soli, nema ničega, to je sve što vam treba. I interesantno. Sad ćemo pomešati ovako, ovaj sitni sir i margarin. Evo, već dobro otkravio. I onda na kraju ćemo dodati brašno. Ja ću ovako svojeručno, vi možete da li varijačom, da li mikserom, ne znam kako bi to bilo mikserom, ali sve može. Kako ja kažem, vaša kuhinja, vaša pravila. Inače, ja ovo čisto pravim. Nekad pravim na duple mere i troduple, zato što onda može testo da se podeli i da stavite u zamrzivač i kad vam treba, ne morate onda, mada evo, za čas posle se to zamesi, ali ne morate da mesite, nego su vam gotove, možete da izvadite i pogačice ili već koju formu volite, i da i to napravite i stavite u zamrzivač i kad neko dođe vi očas posla izvadite, ispečete i poslužite. Kao dobre domaćice. Budite dobre domaćice, nemojte da zaboravite ono naše tradicionalno, mi smo domaćini, nismo kao ovi hladni zapadnjaci ili neke druge kulture. Mi smo domaćini. E sad kad smo to pomiješali, sad u to dodamo pola kile brašna. I to sjedinimo i to vam je sva mudrost. Sad kad smo to sve sjedinili, malo pobrašnavimo našu radnu površinu i istrešnemo. Malo je to onako rastresito, vidjet ćete, ali to će se sve lijepo uraditi kad malo još premesite. I sad ovo sjedinimo. Ovo mi je ko ono tisto za gurabije. Ko ne zna šta je, i ko nije video video, eto ću vam ovdje gore pa da vidite kako mi u Vojvodini pravimo gurabije. I sad lijepo ovo sjedinimo da možemo onako lijepo da bude ono kompaktno, da možemo da ga razvučemo. Imajte strpljenja, polako onako. Ne treba tu ništa jako pritiskati, samo ovako da se napravi ova džumba od tiste. Sad vidite, već počinje ovdje da se lipi. To je zato što se ugrejao margarin i testo vam se ugrejalo. Također ovo testo je kao i ono lisnato testo dobro kad je hladnije. Ali dobro, sad ćemo da pobrašnavimo još malo i da razvijemo ovo tako, što bi rekli, s prsta. Tako, koliko to santimetra nešto manje, zavisi koliko ko ima deblji prst, tanji prst, da napravimo tijesto iz koga ćemo izvlačiti naše pogačice. E sad, kako ćete izvlačiti pogačice, da li s nekom malom čašicom? Meni je ona rakijska baš i mala. Sad pa čini da mi se lepi, znači treba malo brašna. A opet ona, nađite neku čašu ili veličinu, ne treba preterivati, ne treba imam velike, jer to faktički treba da budu onako zalogajčić. Ja sad sve zalogajčić pa prskam po meni brašno. Nisam metla kecelju, otrebala sam ko prava domaćica, nego ako se pitate što piše, piše Kazablanka. Možda sluti na neko putovanje u Maroko. Volim da putujem. Evo, ako rastanjimo s prsta.
Sad kod mene postoje dve vrste čašice. Sad ću mi izbliza pokazati. Ova koju ja obično koristim, to je baš ona za one što baš dobro vole rakije. I ova uobičajena, recimo koju svi imamo. Ja ću sad da vam pravim s ovom, čisto da vidite kako izgleda, jer ovo svi imaju, ima svuda da se kupi. Ovo ne znam, ali ajde. Koja je razlika? Ako imate neki krug, onaj može i s tim. Ovo treba da umočimo malo u brašno. Nemojte samo jako razvući ovo testo, da vam bude tanko, jer onda će vam biti jadne pogačice. Nije, neće biti jako domaćinski. I sad samo vadimo. Ovo isto lijepo s decom da radite. Mogla sam zvati Mihajla ili neko drugo dete. Nisam se setila. I ređemo ih u pleh za pečenje. Svaki 2-3 puta ili vidjet ćete po potrebi ovu čašicu umočite u brašno. I sad ja vidim da je sasvim ovo dobra mera, ova mala rakijska čašica. One moje su bile muški zaloga i ove su vam ženski. Ovo testo odvajate sa strane pa ćemo to primisiti posle i napraviti drugo. Ako vam se lipi, onda uzmite ovako neku štaklicu ili nešto i samo je malo potkačite i ređemo dalje. Za to vreme ćemo uključiti rernu 180 stepeni da nam se greje. Rekla sam vam da vam testo ne bude pretanko, da pazite, ali ne valja nikad i predebelo, zato što ove su baš jako male pogačice i onda kad one jako, one će narastiti jako, onda se izvrnu, onako budu. Možda je to lijepo što ima veze, ali kažem, negde nađite. Vidjet ćete kad jednom napravite, sami ćete onda znati za sljedeći put koja debljina testa vam je optimalna. Ja kažem ovako, s prsta. Ove ronđe što su nam ostale, to samo opet premesimo i razvučemo i ponovimo dok nam ne nestane testa. Hoću još da vam pokažem kako znate kako je dobra debljina. Ovako, ako ima, vidite kako... Kao mali lebić izgleda. Ako je to spljušteno, nije dobro. Ako ima, evo, tačno, što ja kažem, s prsta, to je onda to. Moram još da vam kažem neko. Sad će neko kasnije zdravo mnogo divanim, jel? Sad pre sam pričam, ali moram da vam kažem. A ova čašica vam se umeđu vremenu hoće da zaprlja i da ostane sve tisnjeno. Uzmete samo ovako malo med prste brašna i okružite. I ona vam se odmah očisti. Čista, no. Jel to hoće da vam smeta i da vam bude teško? Ovako je očas posla. I na kraju, poslednje ovo što vam ostane, samo ovako iskružite i napravite svoju ručnu pogačicu. Ima tanji, ima deblji, vidit ćete i sami kad budete pravili, znači nije to testo nikad idealno ravno i iste debljine, tako da ćete vidjeti razliku i debljinu koju vam odgovara. Sad ću da sredim ovo pa nastavljamo dalje. Sad kad smo ih povadili, evo vidite koliko toga ima, stvarno, to je od jedne mere. Znam da sam rekla da je bez jajeta, ali ovo je, možete ovako klo da jedete, ali po mom tradicionalnom kućnom receptu ovako mi to sredimo. Znači malo žumanceta i premažemo svaku ovu od gore žumancetu. E sad mi smo ovo zvali i pogačice pivske pogačice, ne znam zašto, ja nisam neki ljubitelj piva, ali eto. Ovdje lijepo idu s pivo, ili su onako kao zalagajčići, pa ono možete malo da cugnete i da grickate. Ili pogačice sa kimom. Zašto s kimom, vidjet ćete. Sad samo da premažem ovu prvu turu. Kad je moja mama nekad davno pravila ove pogačice, moj zadatak je bio da premazujem ovo, to mi je bio, baš ono, jedva sam čekala, bilo mi je baš fino. Evo, znači svuda pomalo žumanceta i sad uzmemo kima ovako i spustimo na svaku. Ko ne voli kim, nek stavi susam ili ne mora ni da stavlja ništa, ali ovo je ovako toliko dekorativno bilo da... A i daje im neki specifičan ukus, mislim, ne jedemo mi često kim.
Pa evo, možda prilika. Na kraju krajeva, onaj ko ne voli tim, može uvek kad se ispeku da ih skine. Tako sude po par zrnceta, čisto da deluje onako, kažem, čisto dekoracije radi. I sad na kraju, pošto testo nije soljeno, samo ih malo ovako posolite, bit će ukusnije. Zbog tog jajeta i zbog tog svega, samo malo, znači od gore, na svaku. Interesantno da testo, znači uopšte nije, koliko taj sir, sir je neslan, to sam zaboravila da vam kažem. I ovo sad ide na pečenje, a druga tura na mazanje. 20-25 minuta, zavisi od drevne, moje su se pekle 20 minuta, na 180 stepeni. Gotove? I evo kako izgledaju, iz blizine, znači malo se zarumelila od gore, dole su isto lipo pečene, vidite kod mene već fali, što znači da su dobre kad su vruće, mada su najlepše kad se ohlade. Samo ih dobro posolite od gore, testo je neslano, što je dobro za one koji jel ne sole, ali treba ih baš dobro posoliti. Ovo je ona poslednja, vidite ovo, to je mega. I sad ćemo da ih degustiramo. Da vidimo kakve su, mada sam ja već probala malo. Što je lijepo, vidite kako su lijepe vazdušaste. Samo čekajte da se malo prohlade. Jel su malo gnjece, tako su vruće jako. Što god lijepo. Možete sa susama, možete klot, možete kako god želite. Ali idealno. Kažem, možete da i zamrznete pa kad vam treba. Ali jako se brzo prave. I sa jednostavnim sastojcima. Toliko od mene za sad. Uz moje pogačice. Puno vas hvalim i pozdravljam. Ćao, ćao. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.